Kretnem je staro mesto. Zato što je juče goca rekla, boji se će se buba popet na krevet, da smo u dva ujutru premještili krevet. Ja stavio da postanem buba i da se ubijem zajedno s tom bubom pored kreveta. Svi ste mislili da ovaj video neće biti satisfying. E, griješite. Ako jednu stvar znate o meni, to je da obožavam ljubimce. Oni su kao plišane igračke, samo su žive. Volim ih male, debele, čupave, slatke, tužne. Volim ih sve. Već mjesecima na netu mi iskaču klipovi o slatkim ježićima. Tako su čudni i smiješni. Kao mini malo minijaturno prase sa bodljama i velikim ušima. Video po video su mi prirasli srcu. Posle svakodnevnog smaranja Darija da uzmemo ježa, shvatila sam da se to neće desiti samo od sebe. I odlučila sam sama da ga uzmem i iznenadim Darija. On zna da ja želim da imam ježa, ali isto zna da želim da imam boksera, italijanskog hrta, paga, pudlicu, francuskog buldoga, pitbula i liste bez kraja. Tako da moje kukanje za ljubimcima je njemu normalno dešavanje u životu i već je ogluveo na to, ali je bio siguran da neću kupiti ježa. Ovo će biti zanimljivo. Zašto se pakujem i zašto to krećemo? Pa ja, danas je, snijemo klip, ti imaš meni sve boriš, da. Tako se zove klip, evo viš naslov, viš. Ne želim da me zalivaš brašnom gocom, da te smaraš već. Goca mi je rekla da se spakujem i da krećemo. Ne znam da možda idemo. Nemaš puno vremena, ali ti to znaš da ovaj... Znam, zato moramo požurimo, ajde. Ajde, idemo kolima negdje. Ja imam GPS, ja ću prezidim. Majestar je pravo. Gde idemo? Ja ti govorim gde imamo. Posle 600 metara. Leva, gde god idemo, bez kontakta da s ljudima. Dobro. Znači, nadam se da me vodiš neku šumu, brat. Ja vodim tu šumu. Zatvorim oči. Ajde, evo, ajde, ajde. Ne trebam još jedan dron. Evo, ulazim u kola. Sedam u kola. U svojoj glavi sam pripremila šta ću sve reći. Dario, nemoj da paničiš, nemoj da se ljutiš, ali uradila sam nešto čudno. Znam da će se tebi vremenom svidjeti ili ćeš nas oboje izbaciti iz stana. Kupila sam ježa. Međutim, sve sam zaboravila i samo sam bila fokusirana na njegovu slatkoću. Koco, rekli sam mi zatvorim oči. Pa možeš sad otvoriš. Ne, da, da! Kupila sam ježa. Za stan da ga imamo. Da trči po stanu i da piške po stanu. Jako sladak. Ima isto frizuru kao ti. Znam. Ti se sviđa. Jako je lijep. Jel hoćem da se mazi? Hoće, hoće, ne. Ali? Aj guri ruku, aj izvadi. Ne, stani. Uj, kako se drži za moju ruku. Haha, subir. Backflip. Vidite kao ću da mogu, vidite. Sada je tu tekst kao, iće ja spijem par. Da se backflip gledam. Kod kupila si ježe, nisi normalno. Zove mali patuljasti afrički jež. Jest, to za tebe ima isto frizuru. Gojit ćemo ga pa će biti isto kod ti. Ladno, imamo ježa, bre. A možemo da ga vratimo ako nam se ne sviđa? Klopni se. Ne može. Neka žena ne prima mazati. Ona ima svog ježa, istog ovakvog. Ozbiljno. Samo što velik, da. Mislim, porasto, nije mnogo veće od ovoga. Baš si mi iznenadila, brate. Šta ćeš reći gazdarici? Reću mi kako je slada, ako ćeš da ga maziš, ali mazi se. Mazi. Ja dalje ne moram guci. Ali je balav lik, brat. Da, stavamo, brat. E kako si dobar. Neka, neka. Pa neka, malo se da postreš, ili... O, što si opasan, što zbesa? Pa što zbesa? Mi da se družimo. Ali od ole ga, od ole, ovako. A što ovako? Čopne mi i ubode me, brat. Od ole ga uzmi, tako. Ljudi, nema biti takav, brat, što si takav? Nemo. Slatka vidika! Ne, što je ti, on vidika! Aj ja... Boba je jedna mala. Pa kako si divan? Kako ti ide pogleda što? Ne mogu, brate, vidi, pošće. Hajde. Ja ću prvo par dana ovako da ga... Oh my god, kako cute! Ljudi! Da, da, kako je mali, pogledaj kuka, naspram tvoje noge, gledaj. Dobro.
vidi. Stop right there, that's against the law. Jako sladak, gledaj ga, mali džubraš. I nemoj tamo da ispod kuhinje na čugasi. That's against the law. Stigao prvi dan, ono, vidiš, već je opušten. Bode, a? To mu je posao. Ljudi, ali lezi kod čovjeka. Vidi ga! Vidi ga! Slatkiš! Ovo, i dele ga da je nervozo, viš ovo da ga boli u ovdje, kao, pusti mi to je to. Lik voli, on puno voli zagrlje. Da ne moraš mi jesti, vrat. Ajde, oca! Ne, stop it. Gledaj ga, brad. Ne, ne boli ništa. Evo malo mi krv ide, to je to. Naš ješ se zove PewDiePie. Felix Kaželberg. PewDiePie ili Pewds? Ili Pewdie. Ili Pewdie, da. Ili Češko, pošto se Češi stalo. Znaš što mogu? Osjeća se kao snijem nacionalnu geografiju. Ljudi, što beži od mene. Treba. E, gotovo je. Goodbye, PewDie. Gledaj ga, vrat, što se šteka. Koliko si sretan, skaljali, 1 do milion. Milion, brate, vidi ga kako lijep, pogledaj ga. Ne tamo da mi presječe VR. Moje smrljive čarape, koje nisam sklonio. PewDie, kako se zove ješće? Sad ću si sada imu kako će ljudi da se alarmira. Ništa, znači nije se mrdno. Voca prvi put vadi ježa. Drži jednu šapicu na moje ruci, još kako smiješno, brate. Malo prvi smo se kadovali sa njom pola sata. Kijerku, kijerku, ješ. Chill. Ok, malo je teže, još se mislim. Zaboravio si na mene, a nisam da mi ponjuši. Bro, it's me. Pusti ga malo se smiri, bro. Bro, da bi imao such a goofball. A najviše voli se mazi za uši, ali ne da. A tamo kad ga uhvatiš nespremno, onda obožava. Znači, ovako kad je izmiran, onda možeš ovako češko se izvuditi. Kako voli. Kuk ima noge. Džubraš, ti si džubraš. Nemoj zbadeš džubre, jedno. Ostavio nam jednu vodicu. Jeste? Da. Ali tu će bi problem. S tebi boj. Sad samo papuče moramo nositi. Gut, si spremna? Da. Da ga vratiš, dovoljno je bio napolju. Rađi džamidži tamo ko moko. Oh my god, PewDiePie, šta si tu radio sa zidom, strašno. Mali PewDie pravi sranje. Svi šta je radio, prosto ovako. Prosto je lak? Da. Jesu ti prosto je lak? Ne, to je PewDiePie prosto. I sran ga bio. Kada si to prosto? Eto, nisi mi ni javila. Sran ga bio. Nikad mi nisi nekad si prosto taj lak. Ovo je prosto. Ja sam uvijek mislila to tako stoji i mrlja. Ti si prosto lak! Šta si čekala da mi kažeš? Što bi to, kad si to desilo? To se desilo kad si ti bio jedno na poslu i ja lakiram nokte na tvom stolu i bam, ako prospe i svuda tu doli, ja sam tu doli uspela da obrišem, ovo nisam, ja sam stavila ovaj... Projektor? Projektor, da. Ja se pravim lud, kao to je tako bilo kad se doselili. Gotovo. To je PewDiePie, radi sad malo pre, mislim video. PewDie, a? Da. Di si, džubraš? Šta radiš to? Sada će češći smo kreveta. Gledaj ga. Don't be suspicious, don't be suspicious, don't be suspicious, don't be suspicious. Dođi vamo. Inače, moguće da je gluvo. Ljud! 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 Ljud
Izaš napolje! Vidim te, da se šta spraviš kao lik ako stao u mestu. O, ne vidim ga. Izađi napolje ako smiješ. Uzeđi u branš. A di izbio dosad? Down be spirit, down be suspicious. Kako je vibe, brate nebo. Ljudi, pogledajte ovaj pogled. Ovaj pogled je tako fin. To smog. To je vibes, brate. Ova Cepterova zgrada je totalni vibes. Ne, snijem Roblox sat. Besplatna reklama za Roblox sat. Kako je lepo nebo. Ali nebo nije lepo kao. Možete vas zamolati što bi Triki rekao. Ti si najlepša. Pa ti.